Dobro. Mi nismo obični voditelji. Mi smo novinari. I to oni opasni. Zato i znamo najveće tajne poznatih. Jer mi smo redakcija. Svakog radnog dana od 15 časova na Red TV-u. Ja koliko te volim. Da, evo, mi smo se već raspričali još malo ljudi po mjesec dana tačno kako se družimo u vašoj omiljenoj redakciji. Na Red televiziji, znate i sami, radnim danima od 15 časova puna 2 sata. Prečešljamo sve aktuelne vesti kako iz showbiza, tako naravno iz elite i sa farme. Naravno, uvek nešto aktuelno se dešava. Danas sa vama moj kolega Nikola i ja, ja sam Zele, ali mi nismo sami. Vidite kako imamo dobro društvo danas. E, ali ja moram da konstatujem, sad si mi ti rekao, već mjesec dana se druži. Evo, skoro mjesec dana, još koji dan i to je to. Stvarno, mjesec dana, dobar dan i sa moje strane. Evo, želim vam da se udobno smestite jer naša gošća je spremna da danas, pored toga što celog života peva, sada je vreme da budeš komentator, Ljupka. Pa to sam upravo i rekla, dobar dan svim gledalcima. S obzirom da negde nisam upućena jel, u reality dešavanja, ja ću stvarno biti jedan pravi komentator i bit ću onako iskrena kako to uvek ljudi od mene očekuju, kako sam uvek bila iskrena, tako ću stvarno, evo, potrudit ću se da uđem u materiju da se što bolje upoznam. Naravno, to su i prilozi, kao što si mi Zele rekao, tako da sve ono što budem pogledala, daću svoj oštri sud. Tako je, i znaš šta, nećemo mi samo pričati o tome, pričat ćemo malo i o tebi. Reci mi, molim te, gde si ti sve ovo vreme? Znači, toliko si nam nedostajala, nismo se dugo videli, jesi li dobro sada, jel prošlo ono najgore sve? Mislim, ne znam na što misliš najgore, ali pa znaš kako, letna sezona je bila u toku i ne mogu sad ja nešto tu da se pohvalim da je bila dobra. Čini mi se da je negdje leto bilo do sada najlošije kada pogledamo godine unazad. Naravno, ne samo meni, već i svim mojim kolegama tako. Vidjet ćemo kako će biti sada dijaspora na jesen, a ono što kod mene ima novo to je da upravo sam ove nedelje u studiju i sa Dekijem Kostićem preslušavamo te neke pesme i stvarno ćemo da se potrebimo da izbacimo pesmu da bude stvarno onako kvalitetna jer zaista smatram da je ovo pravo vreme za mene. Negdje osjećam da ću imati stvarno pesmu hit. Ja iskreno se nadam tome. Kažem ja, dobro, pošto si imala nekih zdravstvenih problema, rekao pa znam da si bolje. Pa ne, sada, ne govorim, malo govorim. Pa da, i od toliko nastupa, celo leto, verovatno ti je malo, znaš, ono i bilo loše i pa zbog toga. Reci mi, molim te, rekla si nova pesma, jel tako? Ali ja nekako moram da se osvrnem na tvoj veliki hit sa Snoopom Dogom i čitave ove situacije koje se dešava, trekao je svetski skandal. Da, to je. Da. Kako da se ne vratim? E, ali svetski skandal, Puff Daddy, čula si. Verovatno, što se dešava ovo Puff Daddy, svetski skandal, jesi upućena možda u to? Ja sam, znaš ono, ja sam apsolutno neupućena. Bavila sam se nekako ljudi s sobom, ne znam, meditirala. Da, zaista nisam negdje pratila ništa što se tiče javnog života u smislu portala, televizije. Jedino što volim da pogledam to su neke edukativne stvari na TV-u i isključivo se baziram eto, na te neke stvari. Naravno, komunikacija sa menadžerom oko posla, oko svirki, sa kompozitorima. Ali zaista, posljednjih mjesec dana ja apsolutno ne znam šta se dešava na našoj javnoj sceni. A kažu da sada u posljednje vrijeme vlada taj neki taj nedostatak da ti nađeš dobru pesmu. Ja bih rekao sad nešto drugo sada. Nedostatak da nađeš dobrog momka. Dobro, Ljubka, kad smo već kod pesama, čekaj da dođemo do momaka. Iskreno sam, ali šalim se. Jeste, jako je teško. I kad su nas i napustili neke tekstopisci. Znaš ti reći, kada sam se čula sada ovih mjesec dana sa Dekijem i baš komentarišemo, kažem, ja da sam znala da će pesma Tamare Milutinović biti toliki hit, ja zaista prosto nisam. Prosto on, kao neko koji je stvarno jedan veliki umetnik i stvaralac tolikih hitova, je rekao pa dobra pesma je kao bila dobra, ali da će biti kao jedna u dve najslušanijih tokom leta, to mi stvarno nije negdje prolazilo kroz glavu. Tako da ćemo ozbiljno, Deki i ja, da sednemo i da onako razmislimo šta je to za mene dobro. Znači, dobro, dobro je za pesmu, kažu obično i tekstopisci, ali sami pevači kada uđe na veselja i na slavlja, kad se peva i po svadbama i po raznim veseljima, kaže, to je onda veliki uspeh za jednog pevača. Ali mi imamo, pazi, mi imamo neke tako gluposti, neke pesme, recimo, koje mene toliko iritiraju. Kada čujem, recimo, izvođača da pojedinu reč onako izgovara, ne kažem da loše peva,
te pesme postanu hitovi. Da li možda ta neka iritantnost u određenoj reči, u nečemu koji ljudi izazove... A koja je to reč na tebe? Pa ne bi se sada bazirala konkretno sada na koje određene pesme, ali ima dosta pesama koje me izuzetno nerviraju kada ih čujem, ali su preveliki hitovi. Da, i nekada sam se našla sa Dekijem, rekla sam, slušaj Deki, sve ono što me bude nerviralo u pesmi, tu ću pesmu snimiti, jer odmah će se to publici svijeti. Jeste. Negde je tržište prebukirano. I znaš što je još interesantno? Kažu, obično, sad u pesmi mora da postoji neka, kako da kažem, žiška, nešto, da se to posle objavi i na TikToku. Da bude interesantno za TikTok viralno. Publiku, viralno da postane. Da. Znači, jedan deo u pesmi onako mora da bude nešto čudan, drugačiji i to da bi ovaj TikTok publika da, to... Da, vidi sad, Zele, ovako, evo sad, bukvalno, pre nego što sam stigla kod vas, u kolima je na radiju išla pesma od Jovane Pajić. Devojka je tako pokidala, pesma je toliko... Ludilo moje, svi znaju, tako je. I evo, ježim se sada, zaista jedna prava napravljena onako stvar. Ja bih voljela kada bi se negde taj zvuk i taj neki... Te neke pesme sa tim manirom vratile i da budu onako među mladima sada... Čini mi se da se polako i vraća. Pa da ne pevaju više ljudi, droga, alkohol, yes. Klubovi se preisponzoruše. Ne znam koje sve pića ne pominju i onda to kao bude ludilo, mladi se nalože. Moram da ti kažem i za Desingericu, meni je dečko apsolutno u redu što se tiče njega. Ne znam, toliko ga mediji pljuju, on dečko samo radi svoj posao. Dakle, drži se onoga što prolazi i dokle god je tako, nek ostane na tom putu. On zaista nikoga ne ugrožava. Svojim nastupima, mislim, ti ljudi dođu, plate kartu da bi ga slušali. Tako je, i drugo, nisu to samo deca. Oni koji ne žele, ne moraju da budu tu. I prosto ja negde, eto, dečka stvarno ljubka, se strane podržava. Da li je to malo ljubka i sujeta od pojedinih kolega koji ga ne podržavaju u smislu, jer ipak su njegovi nastupi uvek puni, pune se diskoteke, klubovi, tako je, radi. Ne, vidi, slušaj, nećemo sad reći da moje kolege ne podržaju. Ima oni koji se foliraju. Ima, ima, naravno, da, podeljena su. Ali mi smo sada svjedoci da se u skupštini pominje njegovo ime u susednim državama. Gde političari govore o nekom tamo kao patikeću da pustite bre ljudi, neka umetnici na neki način rade svoj posao i se bavite politikom. Nemojte da zalazite sad u estradu, pa kao ne znam, Lupić je mu zabranio, pa da li ima radnu dozvolu, pa da li je, ne znam, Borovak prijavio. Mislim, katastrofa da je jedan izvođač koji zaista smatram da ne ugrožava tu publiku svojim nastupom. On je samo tako energičan lud. Ali i po snimcima sa nastupa se vidi da oni prosto žele da on ima renda kačkavanje glavu. Pa ja sam jednom samo videla taj snimak, ali generalno onako kada pratim kroz medije vidim da drvlje i kamenje po dečku, ali zaista je bespotrebno. Da, dečko nema trunke zla. Trunke zla nema u sebi. Ja sam snimao u mom podcastu, ja sam snimao moj podcast i negde mi on bio među prvih troje gostu koji su bili. I on je negde, tačno sam ga ja doživao tako da on pred kamerama vrlo dobro zna što radi, van kamera je isti takav kao i pred kamerama. Prosto je ličnost ista kao i, ne znam... Samo ima, ali ima taj neki višak energije i on ga tako prosto kanališe i to je... Ne bila varijanta, ili će proći, ili će biti dno dna. Isto kao i sa pesmom. Tako je, on je prošao i ja to podijem. Ja bih sad zele da mi smo spremili da podsjetimo publiku kako zvuči ako neko nije ispratio tvoj hit sa Snoop Doggom. Mi smo spremili tu pesmu. Pa ti si za Hollywood, pa mi moramo prosto malo da se prisetimo svega toga. Prosto da vidimo. Evo ide. Ide pesma Ljupka Stević, Fit Snubo. Da, odlično. E, ono što moram da te pitam isto, ne znam da li se čula, snima se nastavak Žikine dinastije. To će da bude naravno fantastično, sigurno. Nikola Kojo, ponovo cela ta ekipa na neki način u priči. Samo malo izmenjeno, sad su, ne znam, Nikola je dobio dva sina, zovu se Žika i Mila, nasledili imena od deda i tako dalje. Biće mnogo zanimljivo. Ali ti si se, čini mi se, našla u jednom filmu, ako se ja sećam dobro. Vrati se zone. To je drugi deo zone, jel tako? Tako je, zona Zamprova i drugi deo. Ti si bila pevačica tamo, jel da? Ja sam bila ta kafanska pevačica obučena u tu neku vranjansku nošnju i negde mi nije teško palo da se, prosto sam glumila sebe, a s obzirom da sam neko ko je 10 godina u folkloru igrao i pevao, naravno da mi ta nošnja bila apsolutno prirodna i ti pokreti su bili prirodni. Pevala sam pesmu Ej, Ruse, kose, curo, imaš. Tako da tad je Milan imao tu neku tužnu scenu gde dok sam mu ja pevala, on je tad patio, jel? Sedeo je za stolom, plakao i samo je u momentu rekao da sve stane i onda je on krenuo da peva.
i to je to. Ali eto, drago mi je da sam negde, da negde u svojoj biografiji imam eto i taj jedan deo koji naravno će mi kasnije kroz život mnogo znači. Kako da ne, ti si sad došla u onu kategoriju Lepa Brena, ne znam, Zorica Marković, Zorica Brunslik, Sneki, svi nekako su se oprobali, pa i Gosta Tržan, mnogih ima koji su se oprobali, da kažemo, kao glumice. Ajde, imamo, glumice. Pa dobro, imamo Milicu Pavlović u Čak mi se dopali sa Milicom Pavlović, kompletno cijela ta priča iz Brka, žao mi je samo što je kratko trajalo. Da, brzo to nekako proleti, isto je sve hiperprodukcija, brzo se radi. Moram samo još da te pitam ovo, ne znam, uskoro ćemo i na reklame. Kako si danas sa Cecom? Jel se čuješ sa Cecom? Jeste u kontaktu? Jel se viđete negde? Da li ti meni veruješ da ja svoje kolege nigde ne srećem? Ja više srećem tako neke ljude iz javnog života, ali koji su ne deo estrade. Mm-hmm. Inače, generalno sa kolegama se samo srećem kada su takve ili emisije ili kada su neki festivali, dodela nagrada, pojavljivana neka javna. I u principu to je to. Da, zato se je zakazala Ušće, ponovo, sljedeće godine na Izdokan. A ti si inače bila, čini mi se, u onom šovu njenom, je tako, Cecina dvojnica. Na Marakani. Da. 2012. godine, ja sam tada imala nepunih 17 godina zapravo kada se sve to dešavalo. Tad smo te prvi put i upoznali zapravo, tad smo te prvi put vidjeli, jel tako? Ja mislim. Pa ja mislim da ti tada si bio mnogo mali. Da. Mislim da si bio mnogo mali, da. A Nikoli neće ni da govorim. Ako sam ja u tom periodu imala 16 godina, znaš koliko sam bila tada popularna u mom Kostolcu, koliko su ljudi, wow, kao Ceca, ja, jadna, negdje sam jurila za Novi Sad, uradimo neke profi fotografije, pa da mi odseku šiške, onako da bude na stranu kao Ceca. Međutim, šta je zapravo tu prošlo? Okej, ja tu ne znam da li sam likom tada kao jedna 16-godišnjakinja podsjećala na Cecu, ali niko nije znao da ja umem da pevam. Poenta je bila da tada kada sam ušla u taj uži izbor i došli jel, na splav kao učesnice da se bira prvo, drugo, treće mesto, ja sam prva izašla kao da otpevam nešto. Da, svaka da, da, da. Od tih izabranih devojaka je morala nešto da otpevam. Da. I Ceca stala i kaže, šta je ovo, je li moguće da devojka kao zna da peva? Tada, tog istog dana, nakon toga, tu je bio Marko Kon, bio je, evo, slagaću ti sada, zaboravila sam čovjeku ime u momentu, radio mi je pesmu. Znači, bio je Marko Kon i tada sam otišla istog dana kod njega u studio. Kaže, hajde ti pustim par matrica, tad je Karleuša izbacila i ludi album. Ne znam, ne. Grčke pesme. Samo za tvoje oči, je li? Samo za tvoje oči, tako je. I pustio mi je neku njenu matricu. Ja sam to otpela, kaže on, slušaj, kaže, devojčice, ovdje ima materijala za tebe. Ja bih želeo sa tobom da radim i da sarađujemo i da kaže, mi snimamo neku pesmu. Međutim, s obzirom da sam bila malaletna, tata to nije dozvolio dok ne završim školu. Negde, ali ne smatram da mi je tata negde slomio krila. Ja sam tada još uvijek bila jako mlada. Ko zna šta bi mene dočekalo da sam tog momenta zaista i prešla za Beograd i da sam snimila pesmu i da to postalo hit. Ko zna šta bi se u mojoj glavi tada dešalo. Tako da negde život ima taj svoj tok, svoj put i ja ne smatram stvarno da mi je tata tu slomio krila time što mi je rekao da prvo, da devojčice škola, nakon toga radiš šta god poželiš. Čak i tada, mogu ti reći, čak i tada kada sam završila srednju školu, bunio se da se ja bavim pevanjem. Ali onda sam mu rekla, slušaj tata, ja sam punoletna, ja ću sada raditi i ti, mislim, možeš da dubiš na glavi, ali ja ću pevati. I dešavalo se da tata i ja zajedno radimo tezge, gdje tata uzme mikrofon i kaže, ajmo koleginice i dolazim ja. kad pozove neko žensko, ajmo koleginice, nikada mi neko ćero ili tako, ne, ajmo koleginice. Strogo profesionalno. Da, bi je tata profesionalno. Sjajno, yes. Dobro. Ne znam da li si samo ispratila, počele su Zvezde Granda naravno sa emitovanjem, nova sezona, pa me sad zanima da si kojim slučajem sad ta klinka i da se takmičiš u Zvezdama Granda, da li bi Cecu odobrala za mentora ili možda nekog drugog, Mariju Šerifović ili Marija je preteška za mene, ja sam previše
emotivna. Marija ume da bude dosta gruba prema svojim... Dobro, može biti stroga. Pa da, ali i u samom ophođenju, prosto takva je osoba. Ona je jedna škorpija, ona je jako emotivna pre svega, ali nekako previše na grub način izražava to što želi da kaže. Mislim da to na mene ne bi uticalo dobro. Jer sam negde te blaže naravi i sa mnom može samo lepo. Tako da meni bi možda Viki čak... Viki? Viki jeste, Viki, zato što Viki ima taj blag karakter i ona, i sa njom sam recimo i radila i znam, poznajem je, znam da bi sa njom prišlo glatko. Odabrala bi sjajnu mentorku, da ti ja kažem. Idemo na reklame, hoćemo ajde, na reklame. Idemo sada na reklame i onda se vraćamo i show može da počne. I evo nas nakon kratkih reklama. Mini. Ono što bi pre nego što nastavimo sa Ljupkom Stević, pevačicom, crtica, komentatorom, Stručni konsultant. Da. Stvarno će biti preiskreno. Ajde, ne pratim, kao što sam rekla. Nema problema. Samo polako. Ja ću sada da vas podsjetim, mi smo i protekle nedelje podsjećali, pa ću i ja i danas, a to je naš e-mail, to je e-mail naše redakcije. Dakle, dole u levom ćošku imate emisija redakcija @redtv.rs, šaljite nam sve što želite, ne želite, sve što vas zanima i ne zanima. Znači, od predloga... A šta da šalju se ne zanima? Nek šalju, ali njih ne zanima, možda nekog drugog zanima, razumeš? To ti je poenta, samo slušaj sad. Šaljite nam predloge koga biste voljeli da vidite u našem studiju. Pitanja za naše goste. Mi ćemo, uveli smo nešto novo, to je da najavljujemo goste na Instagramu, tako da ćete i tamo moći da postavljate pitanja, ali možete i na e-mailu. Šaljite slike, snimke, gde ih uhvatite po tržnim centrima, slobodno telefon. Sram vas bre bilo. Šaljite. Aparaco, da raskrinkavamo više. Nema više, oni mnogo ćute, mnogo oni tu lažu, mažu i petljaju. Ne mislim, Ljupka, na tebe, ti si iskrena. A čekaj, ali govorimo sada kompletno o cijeloj javnosti. Estrada, reality. Pravo da snimaju, slikaju sve i da vama šalju kako biste vi objavili. Dakle, vi terate naciju, našu domicu, glume vama paparaco. Ne da glume. Evo, ja ću sada da naučim ljude, tražite pare za svaki snimak. Ovo je to. Da, ja naučim. 20% od zarade meni, molim te. Sad će po TikToku da me urnišu tamo. Nema veze, nema, nije prvi put. Mislim, informacija se plaća. Informacija je najskuplja stvar na svijetu. Evo, ako vam je satisfakcija, mi ćemo da kažemo ko nam je slikao i slikao. Pa nekad još gore, onda ga cinkariš kao. Da. Onda treba da ga pljuju fanu i određenog pevača ili izvođača. Ljupka, ali zato šta? Inkognito! Neko ko je konstantno na meti paparaca, pored tebe, Ljupka, i koga stalno onako ulovimo, da li na aerodromu ovako ili onako, jeste i Darko Lazić, ja moram da iskoristim priliku da mu čestitam, po treći put je postao. Ja sam saznala od vas i ja mu želim sve najlepše od srca i njemu i njegovoj porodici i samo neka pravi decu, neka se rađe zdrava i lepa dečica i Katarina, jel tako se zove? Srna. Ne, Katarina zove mama, tako i mama. Četvrtam također i sve im najljepše od srca. Želim ja Darka, mnogo volim Darka, je jedan izuzetan dečko. Duše jedno od čoveka. Jako puno ga volim i stvarno od srca čestam i želim se naći. I neka samo nastavi, još. Portali su to odmah preneli, pa tako i Purple Pink RS. Evo, imamo priliku da vidimo. Da, pevač Darko Lazić. Postali su roditelji devojčice koje su dali ime Srna. Evo, devojčica je rođena sa 2750 grama i 48 cm. A, malečka je. Pa dobro, i Katarina je sitna isto. Evo, i odmah nakon porođaja se oglasio i Darko Lazić. Šta kaže Darko? Kaže Darko. Sekunda. Pa dobro, on se već navikao, njemu je ovo treći put, već sada on je pravi ovo. Čovjek se nikad ne navikne, moj brat Petoro ima. Sličicom. Iskusan je. I odmah se naravno oglasila i ko drugino, ponosna mama, Katarina. Kaže, super se osjećam, sve je prošlo kako treba, osjećaj je nestvarano, Srna baš onakvu kako sam i zamišljala. Darko je rekao da nas voli i tražio je da je vidi. S obzirom da je bila u mom naručju kad sam ga pozvala. Ali ja samo moram da kažem, oglasila se Jana Sević, ona kaže, mogla sam i tetka da budem, ako treba, nije pravo. Meni je njihov odnos za primer. Tako, ja podržavam sve te stvari i znam dosta, eto,
gde ljudi nisu izloženi javnosti, gde bivši partneri, kada nađu novog partnera, budu u nekim normalnim ljudskim odnosima i meni je to apsolutno prirodno. Živimo u tako brzom svetu i ako sada, pogotovo kada, kao što recimo Darko sluša da deca sa jednom ženom, deca sa drugom, apsolutno mi je u redu da budu u... Jasno. Meni se mnogo sviđa što i Darko, kada god javno priča o odnosu i sa Anom i dece, da su njima sva deca kao da su od jedne majke, od, razumeš? Nekako je sve napravljeno da je to jedna velika, lepa porodica i takva slika se šalje u javnost, što se meni sviđa. I posebno mi se sviđa odnos Ane i njega i da su svi zajedno... Ja mislim da je Ana zapravo ta koja je negde napravila da sve to iskrojila zapravo i prekrojila, da to sve bude tako kako jeste. Mnogi, čuli smo, imali smo prilike da čujemo kao gledaj, bivša žena dolazi bivšem mužu na svadbu. Čekaj, pa zašto ne dođe? Ne, meni je najbolje bilo... Zašto da ne dođe? Meni je Ana sa te strane stvarno onako negde šmekerski sve to odradila i taj potez napravila, jer njeno dete će provoditi dosta vremena s Katarinom. Tako da meni to apsolutno reći. Imaš ti, izvini Zela, ti imaš danas razvod na javnoj sceni, sin ne govori s majkom. Sin ne govori s majkom, otvrti je s Instagrama, blokiraju se Instagramu, pa u medijima naprave pomoć. No, ima raznih situacija. Razumeš? To ima i u normalnom životu, a ne samo na javnosti. Ima, nego meni mnogo draže kad se ovako nešto desi, kada je ovako nešto lepo. Podržava. Tako je, podržava. Ali, šta sam htio da kažem, ono što je meni bilo interesantno u celoj ovoj priči jeste što je za tu vest, jednu lepu vest, saznala i Miljana Kulić. I ona se oglasila. Jel Miljana... Miljana je u realitiju. Ona je u realitiju, ali znaš i sama celu situaciju između Darka i Miljane, koliko je Miljana bila, da kažem, zaljubljena. Da, ranije. Tako da Miks je isto oduševljena, čestitala je i nekako je sve došlo na svoje. Čini mi je smirile se strasti. Ja samo moram da kažem jednu još informaciju. Kad smo već kod Miljane, danas smo htjeli da uključimo i Mariju Kulić u program da prokomentariše celu situaciju koja se dešava. Međutim, evo šta mi je Marija odgovorila, pa nažalost, zdravo Zele, nisam u stanju uopšte, dakle nije u stanju da daje bilo kakve informacije da se oglašava. Nije mi dobro zbog situacije sa Miljanom, ne osjećam se dobro i nije mi sada ni do čega. Sačekaj da sve ovo prođe, pa ću se uključiti uvek kada bude trebalo. Izvini za sada, duša mi se cepa, ovo je za mene katastrofa i sama ne znam odakle više crpim energiju i snagu za ovakve njene nepromišljene životne odluke. Hoće sebi zdravlje totalno da uništi. Dakle, to je napisala Marija Kulić, mi smo svim srcem uz nju, a Miljana ko miksi je... Miljana je trudna koliko ste mogli. Jeste. I ponovo će da ode na kiretažu. A zbog čega? Pa zbog toga što se suočava već treći i ovo je sada četvrti put sa istim odgovorom s druge strane, to je od Zole, a to je... A je li beba Zolina? Zolina, da. Ali zašto je ostalo u drugom stanju? Mislim, oni su tu noću, kako kaže, planirali tokom greh leta. Greh je to raditi, da. Ja to ne podržavam, jer smo svedoci da se mnogo žena boli baš upravo sa tim problemom. Da. Tako je. I greh je jednostavno od Boga ubiti nedužno dete. Mislim, neka, postoji razne načini kako bi se zaštitila od neželjene trudnoće, ali nemoj da dozvoli onda da ostane u drugom stanju. Marija je pričala o tome kada je... Jako ružno, jako da ružno. Da su bile da stavi spiralu, međutim, Miljana to nije htela, umeđu vremenu se videla sa Zolom gdje god da je u toj kalođarici. Antibebi pilule mislim da su negdje najbezbednije za korištenje. Koliko znam, spirala može da dovede također do nekih određenih problema kada su žene u pitanju kasnije, kada bude žela da postane majka, ali jako grozno sa Miljane strane da odradi to što je naumila. Jako grozno i mislim da sa njom zaista treba da se pozabavi psihijatar i da dobije pravu terapiju i da se negdje onako delimično unormali. Ja Mariji želim da nekako se izbori sa svim ovim, da se drži. Njeno je dete, ja mogu da razumem, Mariju mogu da razumem i verovatno žena prolazi kroz pakao. Mislim da je sada, psihički, prolazi sigurno. Jako je teško u cijeloj porodici zapravo. Jer Miljana šta im sve radi, to je strašno. Najbolje je kad je Marija u realitiju, da ona bude tu uz nju i da je nekako kontroliša. Ali ni tada je Zela nije uspela da iskontroliša kada je realno. Ali nekako Marija kad je tu, ona to ume da... Ali ono u Zadruzi šesti, sad ću da slažem. Ali ti ono u jednoj sezoni uđe s bebicom, kad je ušao s invalidskim kolicima,
recimo, on ju vozi do Zole da se oni, razumeš, da obave posao, onda bebica njen dečko je odveze u svoj krevet i legne s tačkom u krevet, pokrije se, Marija je tu, Marija nije mogla da iskontroliše nikako. Da, ne može, znaš šta, Miljana voli Zolu, ona je luda za njim, to se vidi i to nekako, to je... ona ne može da sebe iskontroliše, apsolutno. Ja mislim da Marije su ruke vezane. A Zola je prosto treba da odreaguje, ja mislim kao pravi muškarac, da nekako je ubedi u suprotno. A je li Zola u realitiju? Nije. Ne. Pa neka uđe, pa neka to razreši. Ne znam šta drugo da kažem, neka uđe, pa neka razreši. Nek se redi. Miljana je odlučna u tome da sada ode na kiratažu kvotu. To je poslednja... Ja bi zakonom zabranila da se te stvari rade. I kažnjavala bi i zatvorom ako treba. Jeste, ali znaš šta, Ljub, kada ti kažem nešto i sama znaš da su ljudi spremni na sve i svašta i trenutak strasti kada te obuzme. Ne treba možda uvek biti spreman. Nije ni dete za svakog, mislim. Ne mislim u ovom slučaju na Milja, nego kažem nije ni dete za svakog. Da, jer ona ima već jedno dete i to dete je zlatno. Željko Marija je zlatno. Znači da bi pilule i reši problem. Da. E. Mi imamo sad jednu drugu, pričali smo, ti si rekao o tim paparacima, ti si ih samo malo opomenuo. Mi ćemo sada da odemo na jedan prilog paparacu redakcije, da vidimo koje poznate i u kakvom stanju smo ih uhvatili na aerodromu, a onda ćemo o tome da pričamo sada. Može. Ajde, vidimo prilog. Evo ide. Sok na kraju. Da, Ljuka, ti si prokomentarisala, ne liči na sebe. Rasta. Znam, imam tu i pesmu, tako je. Nisam ga zaista prepoznala. Da. Baš ne liči na sebe. Ali mi je drago što je one dredove odrezao. Da. A malo se opustio. Malo se opustio u godinu. Verovatno mu je lepo ljubav. Jeste, to sam te da kažem. Mislim da je ovo možda čak i sa putovanja, jel da? Da se vratio, jel? Bili su njih dvoje na putu negde. A za Nučija smo rekli da je mnogo dobar dečko. Tako da smo odmah prokomentarisali. Nučija je jedna duša od čoveka. Mogu ti reći, retki su takvi kao Nučiji da se bave tom vrstom muzike. Moram da izdavim malo Vojaža, da je takođe jako dobar i kulturan i tim. Ali Nučim ima tu neku toplinu u sebi i zaista jedan iškolovan pre svega dečko, jako kulturan, vaspitan, lepo se ponaša i ne mogu da nađem nijednu zamerku. Mogu nijednu zamerku, da nađem samo pohvalu. Da. E da, Jana nam je super sa njenim programa. Jana je stala na putu, ona je žena neumorna. Ja ne znam da li će njoj ikada da dosadi, da stalno putuje, da stalno radi, da ona je takav radoholik jedan, da mi nju... Gotovo svakog vikenda vidimo po aerodromima. Svaka je čast na tome. Treba energije za tako nešto. Tačno. Treba stvarno energije, svaka je čast. Ono što se generalno komentariše u ovim našim krugovima, da kažem, jeste taj moment kada je, na primjer, paparaco lovi ili neko već tamo na aerodromu i generalno novinar, i onda uglavnom 10 istih ljudi se vrti u krug koji dolete u odreću. Ti znaš već koga da očekuješ. Da, koga da očekuješ. Jeste, kuće otprilike ideš. Znači, Đani, ne znam, Jana, evo kao što si rekla. Tako je, što su ovo, recimo, radni dani, jer kada se rade romska veselja gore po dijaspori, to se radi ili ponedeljkom, ili četvrtkom, ili utorkom, to su radni dane. Sada, ne znam, vi vikendom uglavnom hvatate ljude i morate obavezno da ubacite video, da ne budu samo fotografije. E, Ljupka, imam ja, kako ti iskustva imaš s paparacima?
Nemam loše iskustva. Jedino loše iskustvo je bilo što su me jednom pratili tako celog dana, a ja idem ulicom i vučem ovo moje elektronske cigare i kako dim ovo liki oko mene. Išla sam od plaćanja računa, pa onda menjačnica, pa servis automobila, pa na kraju studio, pa sam pokupila pevača negdje blizu mog naselja da popijemo kafu, da mi pusti par nekih pesama koje je snimio, pa onda su na kraju rekli, onda je Ljupka nakon dva sata izašla iz zgrade, a gdje je dečko? A sad, međutim, kolega Trifić, možda i znate o kome se radi, ja sam ušla autom u garažu, i on je izašao sve u kafić jer nam je tako bilo bliže i ja parkirala auto i došla na kafića. I na kraju kaže paparaco, Ljupka je izašla posle sat i pol vremena, dečka nema, da ga nije vezala. Komentar je bio ludilo. Ovo je nešto promijenio kao da li ima dečka, da li nema dečka. Ne, ali nisu, stvarno nisu tada, što je zaista kolega je bio u pitanju. Verovatno su oni mislili da sam možda pokupila komšiju nekog usta pa ga dovezla. Jeste, da. Ali u stvari Trifić je bio kolega koji je seo u kafić, ali hit mi bio, ali šta je s dečkom, da ga nije vezala? Jer sam ja otišla dalje. Ali moram ti kažem jednu stvar, sad ovo vreme negdje gdje si se malo povukla, da kažemo, iz javnosti, nekoliko dana koliko te nije bilo, odmah su se neki opasni macani raspitivali za tebe, da znaš. Da. Opasni u smislu, mislim, zgodni frajeri, gradski mangupi. Da. Sada govoriš neke privatne stvari koje samo ti znaš ili... Jeste, ali se raspituju za tebe, dobro, da znaš kod Ljupka. Pa dobro, ti mi to reci, onda posla kada se završi emisije, zašto ovako ja? Ej, pa slušaj, ovo što ti kažem, mi smo čuli, imam neku informaciju da ti uživaš trenutno u ljubavi, da je sve pod kontrolom. Ako je to prava informacija? Nije. Znači pogrešna informacija. Slobodna sam, da, slobodna sam cura. Cura je, mislim, žena će biti tek onog momenta kad se bude budala. Tako je, da. Večito će biti devojka dok god se ne udam. Ako ikada do toga dođe. Nemam dečka, da. Znači sad si slobodna? Da, slobodna sam. E, pa momci, čuli ste, imate šansu. Izvini, moram samo. Pošto možete da se prijavite na Red TV. Za konkurs za ljubavnog boga. redtv.rs i kada se prijavite i registrujete, možete da nam pišete dole poruke, kao što vidite sada u Splitu ove ljube često što se kreće. Tu možete da pišite nam predloge da udamo Ljupku danas. A nemoj biti taj konkurs. Sve čito mi nešto mediji stavljaju neki konkurs tako za momke. Mislim, sada... Verovatno je tada, u tom momentu kada si ti možda i čuo da sam u ljubavi, ja jesam bila u ljubavi, ali to se završilo. Tako je, to se završilo i sada sam slobodna. Nisi lupala automobil ovaj put, nije bilo potrebe. Ma ne. Ovaj put je prošlo bezbolno, znači. Apsolutno bezbolno, i za srce, i za dušu, i za glavu, dakle 100% bezbolno, ali bila je veza, da, bila sam u ljubavi, da. Dobro, slušaj, ti kažem, sad ova jesen, ovako moraš da se snađeš malo za te neke romantične šetnje po kiši. Pa vidi, simpatije je tu. Udvarača sigurno ima. Simpatije je tu da pogledam story, ja to pratim. Stvarno! Joj! Stvarno gledaš da li ti je video story? Gledam da li gleda story. Jesi ti jedan od onih žena koja voli da učini prvi korak? Ne. Ti čekaš da se on tebi prvo javi, da on krenu. Ja sam dama. A što misliš o tome što devojke danas uglavnom čine prvi korak i nekako su sebi dopustile tu na hrabrosti da nekako muškarce malo ubrzaju? Zato što su se muškarci apsolutno povukli. Ja reći ću ti zašto. Previše tog života putem, tog digitalnog života gdje svakom je sve dostupno. I onda muškarac razmišlja, ok, ja ću sada da udarim ovako, izabraću 10 cura koje su zgodne, koje slikaju svoju guzu na Instagramu, udari ili pošalje vatricu i koja mu odgovori. Dakle, njemu su na raspolaganju 10 devojaka online. Što bi se on zamarao sada da nekoga muva, da se udvara? Izgubili su se ti maniri. Ja volim da me moj muškarac, pa neka to bude i simpatija, tretira zaista kao damu, da mi privuče stolicu, da poljubi ruku, da otvori vrata od automobila. Ljupka, gdje ti odeš? Ne, nisam ja nigde otišla. Pa čekaj. Otišao je svijet, a ja se križim stvarno onih pravih vrednosti. Pa prave vrednosti, da. I ne odustajem od toga. Ali ja mislim da većina danas nešto nije u fazonu, pogotovo ovi mlađi sada. Pa meni ne treba niko koji ima 20 godina, ali čak tata treba da ga nauči tim manirima. Jer to sve polazi negdje od kuće. Muškara zaista mora da bude pre svega džentlmen. A ako govorimo sada o ovim devojkama koji su malo lakog morala, one će naskakati na muškarce, pa onda ih automatski to i odbija.
Tako da, ne znam, treba pronaći negde tu sredinu, ali ja lično, neki moj stav je da sam tog nekog starog kova i da moj muškarac mora da me tretira kao damu. E, ja moram da samo još da se dodržim, izvini, kad već pominje ovo. Imali smo situaciju u realitiju, ne znam sad koliko si to uspela da ispratiš, Gastoz i Anđela, Gastoz za znaš. Naravno, Gastoz je legenda. Anđela Đuričić, naravno, ne znam da li si imala prilike da ju poznaš kad si ovaj pevala u Zadruzi. Anđela je bila jedno vreme voditeljka, je li ta Anđela? Ne. Anđela je bila u realitiju sa Zvezdanom Slavnićem, svašta je tu bilo, znači, u još to ja ću da kažem. Ali hoću... Da, to, pa bila je voditeljka neko vreme, o čemu pričamo od Crnogorka. Bila je voditeljka, da, bila je voditeljka na ovim... Jeste, na drugim televizijama, ja sam mislio da misliš u realitiju, rekao i to, da. Ovaj, u svakom slučaju... Koji sada sa kim u vezi, izvini? Ovako, Gastoz i Anđela se muvaju. I apropo te tvoje priče koju ti govoriš kako su devojke, ne znam... Evo recimo, mi sad imamo tu situaciju gde Gastoz već skoro mesec dana, skoro, mislim, pokušava da je osvoji i ona mu se nekako, ne znam, udaljava, ne da. E, onog trenutka, kad je Gastoz krenuo da se udaljava malo od nje, jer... Ona je krenula ka njemu. Ona odmah počela da obraća pažnju na njega i to. Pa to su neke normalne, to su psihološke igrice, tako je. A znaš kako je se lepo u dva? Da. Neću verovati koliko je romantičan. Komentari. A dobro, ona stara Crnogorka, ona mora to da odbije. Komentari. A ne može ona da bude tako laka da pristane odmah. On mora da se potrudi. Teško osvojiva tvrđava. Ali gledaj, komentari ispod klipova gde se oni muvaju, gde on ju muva, to jest, su tipa devojka neka napiše, ja bih pre 15 minuta pala, ja bi odmah pala na ove reči. Ajde, dobro, stani, čekaj, budimo malo, ajde, budimo realni. Da. Ok, Gastoz je stara, kova, on je namazan svim bojama, ja ga znam lično. Veliki je zavodnik, jako ume da on to išarmira i jako je interesantan kao ličnost. I ima tu malo poliranja kod njega i dok se udvara. Ne verujem ja da su tu neke sad emocije. Pa pazi ti, on juri njenu kuće, Ljubka, i bude kuća tu. Izašao mučenik iz onog zatvora, ispratila sam sve šta se dešavalo. Gde je spavao taj lak, joj! Tako da Gastoz... Mada Gastoz je uvijek imao lepe devojke. Jeste. Prelepe devojke. Da, počelo od one prve Marije koju smo upoznali, tad još... Jel to onda sa onim kovrđama? Jeste, da, počelo tada pa posle toga se sa kime je bio, da. Jedino što ja sam, ne znam, da li sam ja to dobro ispratio i da li sam ovaj... Ti naravno mnogo bolje sve to znaš. Jel... Čuo sam nešto da je Miljana bacila oko na Gastoza. Da postoje neke simpatije. Da postoje neke simpatije. Trudna žena, nije, to su hormoni. Ne znam misliš, ona, da? Gde. Da, dobro, sluša, Gastoz je onako duhovit lik i žene uglavnom padaju na duhovite muškarce. Padaju na šar, tako je, padaju na duhovitost, padaju. Pa naravno, ako muškarac ne može da me nasmeje, čemu onda? Ja bih pre pala na muškarca koji je onako top frajer i lep, ili na muškarca koji je duhovit, ali nije baš neki frajer, nema mišiće, trbušnjake, nije neki lepota ni ne to. Ne trebaju meni mišići, trbušnjaci, i meni trebaju maniri i da bude dobra osoba pre svega. A naravno, pored toga, da bude elokventan, školovan, u isto vreme i da me nasmeje. Da. Postoje da veze koja se neslavno završila, i tako da kažemo, sa Simkitom, jesi ti sad malo onako postala izbirljiva? Jesi li onako malo, da kažem, kada ti se udvaraju muškarci, da li si ti tako, recimo, kao Anđela, onako, čekaj, malo uspori, kao, nemoj ti odmah, kao, teško svoje otvrđava, šta kažeš? Evo, reći ću ti, ja posle te završene veze... Jer znamo koliko ljubav. Samo jednu sam imala, da. Ali, generalno, prema udvaračima. Ali, ja nemam udvarača. Kako nemaš? Nemam udvarača. E, pa pazi sad, Ljubka, mi ćemo sada. Da se muškarci plaše lepih žena? Ma ne plaše se, nego verovatno možda smatraju ja tu nemam, ja tu prođu. I onda, verovatno, odmah startu negde postaje taj gar. A, fatalna žena. Ali ne znam šta je po sredi, stvarno. Ne verujem da se plaše, jer čemu strah? Da. Mislim, ako ne probaš, nećeš ni znati da li je možda. Tako je. Tako da bude... E sad, mi ćemo da pustimo tvoje možda potencijalne udvarače da pišu sada, jer ćemo mi sada još malo da idemo na kratke reklame. Dobro. Red vesti. Dobro, a što ja treba sad da radim? Taman da se spremiš i skoncentriš. I mi ćemo da spremimo spisak udvarača pa da vidimo mi da popišemo tu što se dešava. Tako je. Ono što bi ja, recimo, izabrala za sebe. Ima tu svašta. Nema samo udvarača, ima svašta. Ajde, baš. Idemo red vesti, reklame i nazad smo u redakciji. Da. Ostavi tu zred. Ostavi tu. Ovo je to. O,
Ok, dobrodošli nazad u redakciju. Ljubav Stević sa nama danas ovdje u gostima je naravno Nikola, moj kolega i moja malenkost. Nekad mi bude žao što dok idu reklame i vesti i to, šta se mi sve ispričamo, koliko se mi ovdje ismijemo, što to ne možete da vidite i koliko je zapravo dobra atmosfera kada imamo dobre goste. Kada nam je Ljubav Stević u gostima, onda je stvarno super. A svi ja se posebno negdje i volimo i poštujemo i to traje od samog starta, od momenta kada smo se poznali i neće to nikada se pokvariti. Nikada se neće pokvariti, nema šanse. Tebe i mene, apsolutno. I love you. I ti si duša naša. Ovo nam je novi član. Nemojte da naplaćujete kada budete slavine. Nikakva, ali šaljite Nikoli sve. Ne, za džabe. Mene niko ne voli. E, ali onda možeš da dovedeš recimo tog nekoga da se bira, recimo, evo ti ideja. Da od svih tih videa koji ti budu stigli, izabere se neki najjači i da taj neki koji bude najjači dobije neku nagradu. Uuu, odlično. To je dobra fora. Da. Dobije nagradu. Slušaj, spremili smo ti ovaj ili, ali to ćemo kasnije. Posle ćeš ti vidjeti šta smo mi spremili za tebe, pa ćeš ti morati da biraš najbolju fotku, video, ne znam više šta tu sve ima. Dobro. Ali pre toga imamo jednu mnogo zanimljiviju priču. Hajde. Hajde da odemo na prilog. Pa da se vratimo nazad u studiju. Da, u pitanju su Terza i Milica, Sofija, Karambol. Haos. Ti si rekao da se ljubav prema Milici kao partnerki, kao ženi, jednostavno ugasila, ali da je voliš kao čoveka, kao prijatelja ili kako si već to definisao. Mene zanima kada si tačno primetio da se ta ljubav ugasila ili da se gasi. Vi ste se verili 22. avgusta. 7. avgusta si... 7. septembra si ušao u Elitu i posle samo nekoliko dana počeo da tajno krišom se sklanjaš i šalješ srca Sofiji da joj pokazuješ zainteresovanost. Kada se za te dve nedelje ugasila ta ljubav? A znaš kako, ja sam i ovdje rekao da mi uopšte nismo nešto sad kažeš funkcionisali napolju baje. Imali smo i neke svađite, ona je prvo kad je izašla otišla odmah na more, nismo se vidjeli 12-13, dve nedelje skoro. Pa se vratila, pa nismo živjeli zajedno, ona kod njenih, ja kod mojih bio. Iskreno, imali smo neke svađe u toku ovog boravka sad kad sam bio na polju. Išli smo, imali smo normalno i lepi trenutaka. Išli smo naravno i kod mojih u Bosnu, upoznao sam i s familijom. I bilo je tu nekako, ne znam kako ti objasnim. Nije da mi se sad kažeš... Ono, izjednom ugasila emocije prema njoj. Si okej? A jesam okej, nego ne mogu nikako se povežem da pričam. Terza, moraš da budeš jak i moraš da budeš iskren. Moraš da budeš iskren prema sebi, a možda na prvom mestu prema toj Milici koja trudna sedi kod kuće i sada ovo gleda. Ako već nisi imao snage i ako možda nisi bio dovoljno jak muškarac da preuzmeš odgovornost i inicijativu i da to napolju prekineš kada si već video da to možda nije kako treba i kako bi ti želeo da budeš, možda je sada trenutak da eto, otvoriš sve karte i da kažeš kada je već situacija kako jeste i ti imaš novu vezu. Ma teško mi je, sramota me što stojim ovdje sad i pričam o ovome. Iskreno. Kakav je bio odnos napolju? Ja ću ti samo reći da smo mi došli do nekih dokaza i mnogo smo pričali, komunicirali do nekih dokaza smo prosto došli da ste se vi stvarno rastali u ljubavi. Da to nije baš bilo tako kao što si ti govorio juče na pitanjima na gledanju snimak. A nije bilo, da kažem, nije sve bilo loše, normalno. Bilo nam je lepo, stvarno, išli smo svuda, smo išli zajedno. Nego bilo je opet tu nekih... rasprava, svađa je bilo, ne mogu ja, nije ona ništa kriva, ja moram ti kažem, ona ništa nije kriva tu, ja sam za sve kriv, ja sam ovo uradio. Razumiješ, ali nekako, što mi se desilo ovdje sa Sofijom, nekako mi se mnogo jače desilo nego što se desilo sa Milicom na početku. I baš sam se onako zaljubio, prija mi mnogo. Izvini, da li je ta emocija ili početna zaljubljenost koju si... osjetio prema Sofiji, veća i jača od ljubavi koju si osjećao prema Milici, koja je trudna i čeka tvoje dete. Pa dobro, ja kažem, samo sam uporedio taj prvi
ovde sa Milicom, nekako to kako sam krenuo sa Milicom kad smo ušli u vezu i sad kad sam ušao u vezu sa Sofijom. Ja sam to poredio. A to kad sam saznao da ću postati otac, mislim, to je sasvim nešto, neka druga priča. Dobro. 7. septembra si ušao u Elitu. Plakao si u studiju. Mojim kolegama sa portala Pink.rs dao si intervju i rekao si sledeće. Ja sam to zapisao da bih ti pročitao. Ne može neka devojka da me zaintrigira. Ja sam zaljubljen u Milicu, to je to. Tužan sam jer Milica ne ulazi sa mnom, ali ovde sam zbog nas dvoje i naše bebe. Biće mi teško zbog nje, zaplakao sam zbog nje, ali šta da se radi, već mi mnogo nedostaje. Mislim, dobro sam. Najbitnije mi je da mi je beba dobro. Iskreno ti kažem, sad malo više idem kod lekara, prosto zato što trudnoća mi je već rečeno sad zbog tog stresa i tako dalje, da moraju malo češće kontrole da budu. Iskreno ti kažem, dobila sam i terapiju da pijem, tako da pijem sada to, što nikad u životu nisam pila. Naravno, sve u skladu i dogovoru sa lekarima, tako da, eto. Stani, hoćeš da kažeš da prvi put terapija zbog stresa i svega ovog što se dogodilo u realitiju, pretpostavljam? Naravno, zato što sam imala 4 neprospavane noći, apsolutno cele, jer, znaš, meni kažu nemoj da gledaš, pa mislim, ajde ti ne gledaj, razumeš. Tako da, da, dobila sam terapiju, potražila sam pomoć, to sad evo prvi put govorim, zato što stvarno nisam mogla da izdržim više ono, znaš, u nekim momentima krenem da ludim, tako da, eto, to je sad onako javno što govorim i nije me sramota iskreno, tako da, eto, zato iskreno izdržavam, ali zato i malo moram češće da idem na te kontrole i to, da mi trudnoće ne dođu u neki visokorizični nivo. Eto, šta kažu lekari, šta kažu za bebu, je sad sve pod kontrolom, ali pretpostavljam da moraš to se malo više da kontrolišeš. Vidi, ti kao trudnica smeš da piješ sve lekove uz odobrenje lekara. Mislim sve. Sve ti je u skladu sa tim. Ja kad sam došla na ultrazvuk sad pre par dana što je bio, da, ne, hvala Bogu, sve mi je s bebom u redu i to. Doktorka mi je samo videla da ne jedem i to. Zato mi je i prepisana terapija da bi prosto mogla se koncentrišem na te druge stvari, razumeš? Tako da, eto, stres kao stres, to prođe, ali meni je sad najbitnije zbog deteta. Mislim, ne daj Bože da trebam da krenem da se porađam za mesec dana ili nešto od stresa, ko zna šta da mi bude. Tako da, stres je najgora solucija, ja sam u 6. mesecu, tako da, eto. Nismo mi par koji je živeo zajedno, razveo se i ja sam videla da si ti dobar otac. Ti već sad nisi dobar otac. Koji si ti otac? Mislim, da ja idem u 6. mesecu pijem lekove neki ili ne, Bože me sačuvaj. Koji si ti otac? Kome ćeš ti to da pričaš? Tako da više ono foliranje, one suze njegove, pa onda smejanje. One suze na početku, meni to nije jasno. Da neko u sekundi može prvo da se seti, sve mu prođe kroz glavu suze i onda se posle smeje. Kako je to, Milice, uopšte moguće? A dobro, zato što je ozbiljan folirant. Ja to nisam znala, ali evo, meni ljudi pričaju da on takav bio i u prošloj sezoni. Samo ja nisam imala sliku baš, razumeš, takvu. Niti me interesovalo, razumeš, da neko... Niti sam verovala, bre, da neko može toliko da folira. Što je rekao Janjuš Zaneli, ono jednom, ti si profesionalac. Tako da, iskreno ti kažem, sve laže, on ništa, mislim, ono, vidi, ja sam sigurna da će on... On si dalje nada pismu da on postaje otac, mislim, ja ne znam o čemu on dečko priča, ne znam što očekuje uopšte, znaš. On je kao u šoku što ja njemu hoću zabraniti da vidi dete. Ne kapiram, što bih ti... Da li si mi dao jedan razlog da ti želiš da vidiš to dete? Ti si se već odlučio da si ti vikend otac. Meni, mom detetu, takav otac ne treba. Bolje da ga nema nego takvog da ga ima. Komentarišeš Sofiju u toj čitavoj situaciji? Javnost je nekako podeljena, većina je osuđuje, ali neki pa kažu ona je slobodna, nije ništa kriva, može da radi kako želi. Ali da li je moguće da ta osoba koja je slobodna i koja može da radi šta želi, ne razmišlja o nekome koje je kod kuće, koje je trudan, danas sutra će biti i ona trudna, između ostalog. Mislim da bi trebala malo da porazmisli o tome. Vidi, znaš kako, naravno da nije meni ona prvenstveno neki krivac i to. Ja o njoj mogu govorim kao ličnosti da je blam godine. Vernica koji to nije po Bogu i tako dalje, Animir dama i ostalo koja mi prosipa pamet i moral tamo i kao ljudi komentarišu hladna je prema meni. Nema ona šta da bude topla prema meni. U tom smislu. Ne zna me. Ali ja kao ja to ne bih mogla da uradim. Da ja znam da neko ima... Ja ne bih mogla ni da budem sa oženjenima šta su meni nabacivali i tako dalje. Ja ne bih mogla da budem sa... Da ja imam pojam da nečija trudna žena mene gleda. Prvo, šta oni misle da ja ne mogu da se pojavim tamo u nekom momentu? Kako ne razmišlja da možda mogu da dođem za novu godinu ili tako? Znaš, ono,
znaš, ona je u fazonu kao, pa dobro, to on treba da rešava. Ja se slažem s tim, ali ti njemu, on, ali manipuliš ona s njim dosta, videla sam ja i sinoć, ona je u fazonu, ma ne može ona da te stavi za NN, mislim, šta, ona je od Animir Dame prešla u pravnicu, razumeš, ne može ona da te stavi za NN, kao to je nemoguće, mislim, ja ne znam šta je, ono, advokati, sudije i tako dalje. Tako da bitni smo ti, ja tačno vidim da ga radi na te fore, nagledano ona vrlo mog i njegovog odnosa, ona je njemu rekla čim uvrediš nekoga od moje porodice, mi završavamo. Mislim, što si to rekla? Razumeš, zna, naravno da znaš kakav je bio naš odnos i tako dalje. Mislim, zamisli, ja se smuvam s tobom i kažem ti ono, nešto što si ti radio u svom prethodnom odnosu. Čoveče, kakva priča. Čoveče, evo ja ću kratak. Ljubka, ti si to pratila. Ja sam ovo sve da pomno pratila, vi ste komentarisali, ja sam se baš bazirala na snimak, sa obzirom da ne pratim zaista reality. I ova priča sada baš onako ima težinu. Prvo bih komentarisala devojku Milicu, koja je trudna. Ja ne znam šta će ovako elokventna devojka sa onakvim kretenom koji ne ume rečenicu da sastavi. Prvo to, dakle, izabrala je pogrešnog čoveka s kim će dete da pravi. Ali ljubav ne pita. Kako? Ljubav ne pita. Ma, kakva ljubav, razum. Vidim da je devojka onako na mestu, apsolutno je na mestu i lepo i priča, lepo se izražava. I ja sam 100% uz nju i nadam se da je cijela nacija uz ovu devojku. Jedina stvar koja mi se nije dopala u ovom izlaganju to je šta ako se ja pojavim za Novu godinu tu. Apsolutno je mesto nije u reality, apsolutno je nije mesto pred kamerama. Smatra da treba da se drži svoje trudnoće, da vodi računa o svoj bebi, da zaboravi na onu budaletinu koju je unutra sa onom plavom rostijom, ono je zlo od devojke koje pritom zna, jel, ona zna da on ima trudnu ženu zna, u kuće i da bude sa njim, ta devojka je zlo. Ta devojka je zlo, on je jedna kretenčina, njemu se vidi po izražavanju da je i neškolovan i da sve najgore, zaista. A ova devojka Milica ima moju podršku i negde šta bih ja na njenom mestu radila. Ne bih se naravno javno oglašavala, svoju trudnoću gledala bi da u miru negde onako do kraja iznesem i to dete bi nosilo isključivo moje prezime. Dakle, to dete neće imati oca, ali negde smo svedoci, evo sad ovo gledam, jeste strašna priča. Ali to se dešava i u svakodnevnom životu. Da, apsolutno, da. To se dešava i u svakodnevnom životu. Samo je njihov život ekranizovan. Ja znam primere i znam primere gdje su žene zaista kao lavice se nosile sa stomakom do zuba, same, gdje ih je partner ostavio trudne i otišao sa drugom devojkom. Jasno. Da, imam primere negdje iz mog okruženja da se to dešavalo i to su po meni žene lavice, izuzetno jake žene, ali ne treba ona tu sad nešto puno da se petlja javno, niti da ulazi ona sad u reality. Neka pusti ove budaletine, nek se zabavljaju i to neće da potre isto. Ali neće potreći sigurno, da. Na što je ovdje negde, na što se najviše ne baca se akcenat, ona je trudna i to je kraj svake priče. Ali se negde komentariše taj deo kako su se, ti doduše ne pratiš pa nisi ispratila, ali evo ukratko. Oni su se rastali u najvećoj ljubavi. Mi smo njih usnimili ispred karantina, rastanak trudne Milice i Terze, on je plakao kao kiša. On je u karantinu, kad sam ja ušao u sobu, plakao skoro sat vremena, kada sam mu pokazao snimak kako to izgleda. Znači, on je plakao jer ostavlja Milicu trudnu kući, Milicu kao Milicu i sa detetom zajedno. Znači, ne kao... A koliko su se oni zabavljali prethodno? Oni su se cijelu sezonu zabavljali prethodno. Ne, pričam o ovoj trudnoj devojci. Tako je, o njoj ti kaže. Oni su reality usnovali. Eliti iz prethodne sezone. A koji je reality? Elita. U prethodnoj sezoni reality su oni... Oni su bili, ova plava devojka koja je trudna je bila u reality prošle sezone. Jesi ti bila prošle godine na Elitovizijama? I pevala žurku i bila. Da, ona će bila. Evo, mogu da zamolim, evo sad ću da vidiš. Da zamolim režiju, evo, Milica se oglasila, iako je rekla da je ovo negde posljednje oglašavanje što je za Jocu novinara. Milica se oglasila, kaže istu sudbinu dele. Milica predosetila šta će se desiti. Ovu pesmu je pevala Saneli prošle godine na Elitoviziji, a obe su očevi njihove dece prevarili. Kaže, Milica je danas na svom storiju okačala snimak sa prošlogodišnje Elitovizije na kojoj je nastupala Saneli Ahmić, a njih dve su pevale pesmu od Viki Miljković Crno na belo.
A kaže tekst pesme, evo duša, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa nek udarim u zid glavom ako me opet prevariš. Ništa nije slučajno. Ja sam bila na televiziji kada je ta Aneli bila učesnik. Evo, ako je negde izgledala, ona imala tu neku lavica, kosu. Vrlo moguće da sam ja tada bila u tom žiriju. Evo, vrlo moguće jer... Zato sam i otvorio ovu vest. Ali eto, ja nisam to znala. Dakle, oni su počeli da se zabavljaju zapravo u realitiju. Nastavili su svoju vezu tih par meseci. I posle realitije, po izlasku. Čekaj, oni su počeli od samog starta. U karantinu, dan pred ulazak. Zabavljali. Dakle, godinu dana vezi. Šta ti dočekaš od nekoga koga ne poznaješ? Koga poznaješ samo godinu dana? Tek kada s nekim živiš pod istim krovom, neko određeno vreme, ne pred kamerama, da budete sami, što kažu, pojedite džak soli zajedno, pa čak ni tada ne upoznaš osobu do kraja. A kamo li ovo što je nešto bilo pred kamerama? Da, ali oni su imali pred kamerama imali turbulencije. Tako je, i to se, nego je, poenta je da se ta trudnoća desila slučajno u realitiju. U realitiju je ona ostala čudna. Ali da je ona strogo protiv abortusa i ona je rekla šta god da se desi, kako god da bude na kraju, ja ću to dete da rodim jer sam ja strogo protiv abortusa. Podržavam i ima svu moju podršku. Ona što moram... Cijela nacija uz ovu devojku Milicu koja je trudna. Moram da ti dodam. Da, isto tako, njihov odnos od kako se saznalo da su u drugom stanju, njih dvoje su se promenili iz srži. U kom smislu? U smislu. Da je bilo raspravki i svađa, ali da nisu bile tog intenziteta kao ranije. Da se on promenio, bar na izgled... Pa on je bre budala, to se vidi po njegovom izražavanju. Čovjek je budaletina, pa čovjek koji ne može rečenicu jednu da sastavi prosto prošlo, on ne može prosto rečenicu da sastavi, da izgovori. Budala, čovjek budala, ne znaš šta će ovo još... Ja samo moram da kažem da Sofija je u jednom izlaganju rekla da se plaši osude svojih roditelja, plaši se toga šta će oni da kažu o svemu tome i njihovo mišljenje. I roditelje i ljudi generalno treba. I njena mama rekla da mora da se plaši isto. Jeste, a pred njom je Tereza, čini mi se, u jednom od izlaganja rekao da se pokajao. Jeste, on je to rekao, on kaže ja sam se pokajao što sam ovo uradio na ovaj način, nisam trebao uopšte na ovaj način i da mi se rodila emocija i sve, nisam trebao to ni da kriniram, nego da ustanem i da kažem što ga ne abstinira od toga da je prevario ženu trudnu koju je ostavio kući. Emocije mogu da se kontrolišu, ti možeš da budeš zaljubljen u nekoga iz dubine duše. Ali sačekaj, neka se rodi to dete, neka... Teli što da čekaj, ali... Ne, jednostavno... Emocije mogu da se kontroliš. Moram da ti pitam. Definitivno mogu. Ja ne znam koliko oni imaju godina. Ja sada s ove tačke gledešta tvrdim da emocije mogu da se kontroliš. Ipak je glava ta koja treba da prednjači u svemu, pa čak i u tome, dakle, izbor partnera sa kim ćeš ti praviti dete i ko će biti otac tog deteta. Pre nego što idemo na reklame, moram da ti pitam što se Sofijinog dela tiče i dela njenog petljanja u to da govori Terzi sad ne može ona tebe da stavi kao NN oca, ti imaš prava i tako dalje. Da, ispratila sam to. Čula si da. Ja bi apsolutno ne NN otac, jednostavno porodi se devojke i kaže NN oca. Ne, postoji otac. Pa Ivan Marinković je NN. Neka dokazuje posle sudski da je, ako želi, neka baca pare, neka dokazuje očinstvo. Ivan Marinković je NN. Mislim, Miljana ga upisala kao NN oca. Pa ne znam ja sad kako se to pravno regulišali, ali kada pitaju ženu kada se porodi, kao ko je tata, neko mora da dođe, ja kaže ko je tata. U ovom slučaju, ja bih rekla da dete nema oca. Ali mene zanima Sofijino, celo to, nacija smatra da ona nema empatiju prema trudnoj ženi kod kuće. Pa ona je zlo, mislim, ta devojka je zlo. Treba da uđe u vezu sa dečkom, a da zna da je ta devojka... napolju, pritom u drugom stanju, ona je trebala da razmišlja prvo u njoj. Kažem, emocije mogu da se kontrolišu, neka se vole ludo, ali to je trebalo da se skontroliši. Prvo skoče pa reci hop. Prvo skoče pa reci hop, što se kaže. Idemo na reklame pa nastavljamo sa Ljupkom razgovor. Samo ću vam reći da sam prekinuo Ljupku i Zeleta u fotkanju za Instagram. Mi to da šaljemo o tebi. Goreće Instagram posle, goreće Instagram. Slušajte sad. Mi sad idemo odmah, imamo na vezi Necu Lazića, Necu TikTokera. Inače bivšeg učesnika. Inače bivšeg učesnika. I Pecenog brata. I Pecenog brata, a Pece na farmi. Jeste. Čekaj, Neca.
Evo sad ćeš da ga vidiš. Neco, se čujemo. Ej, ja se nadam da vi mene odlično čujete. Čujemo te i vidimo te. Ja znam ga! Evo, Ljubka se smršao. Pa smršao je. Pozdrav za se vas u studiju i pozdrav za Ljubku. Da. Pozdrav za Ljubku. Smršao je zato što je bio na operaciji želuca. Joj, duša jedna. Ali morao? Pa to je njegov izbor. Pa morao sam, iskreno. Ali sad sam tu sa vama i hvala Bogu odlično. Hvala Bogu, drago me, to... Odlično. Neco, mi ćemo odmah na samom startu, što se kaže, u glavu, kad si ti u pitanju. Ti si neko ko je britkog jezika i uvijek si komentarisao i iznosio zapravo ono što misliš. Te odmah da krenemo od, što se kaže, glavne teme, Terza, Sofija, Milica. Šta ti misliš o Terzi, Sofiji, a šta o Milici? Dobro, pošto je dnevni termin, a vi znate da ja imam, kako kažem, otrovan jezik što se tiče tih stvari, ajde da počnemo, pošto to je to glavna tema koja sad drma elitu, mogu da kažem da je mene iskreno sramota. Prvo me je sramota što gledaoci glasaju za njega, juče smo videli da nije ispao, iskreno očekivao sam da će gledaoci baš da se onako zauzmu da ga izbace. Međutim, vidimo da šljam stvari pobeđuje i da šljam u stvari nadvladava nad onim dobrim. Mene jako žao Milice u ovoj situaciji, čak mi je juče onaj mim kada sam vidio Darka koji je rekao Dušičice preuzmi, sve mi je jasno kada i vi kao voditelji morate da slušate ljude koji pričaju takve stvari, takve bljuvotine koji iznose takve, znači ono, gnusne laži i ne znam gde se nalaze, nemaju osjećaj, da li oni nemaju osjećaj da su na televiziji ili jednostavno sve to rade smišljeno, to ni meni nije jasno jer ja znam da sam ja bio potpuno iskren što se tiče reality. E sada kad gledam to, Terza mi liči kao jedan, ja ne znam da smijem da kažem, ja apsolutno nemam ništa jer sam ja jedna osoba koja, eto ja živim na selu i ja sam osoba sa sela, ali imam kulturu, poštovanje i neke moralne skrupule koje Terza ne posjeduje. Mislim, stvarno, čovjek je ostavio trudnicu, trudnu ženu koja je skoro pred sam porođaj, još koji mesec je bili do toga, a on se ponaša kao da nema to dete, kao da to dete ne postoji, kao da to dete neće da se rodi, kao da to dete neće super da vidi šta je njemu otac radio i kako ga je otac u samom startu, ja mogu da kažem, već onako zasekao i pre rođenja. Iskreno sramota. Što se tiče Milice, drago mi je što se Milica nekako bori i što je staložena i što ima taj stav koji je pokazivala i u Zadruzi, za razliku od Sofije koja mi deluje totalno fake i koja definitivno ne da neće da bude sa Terzom u budućnosti, nego jednostavno je videla odličnu priliku, a i samim izgledom mi odaje utisak eto jedne promiskuitetne dame. Tako da, u suštini, ne da nemam lepo mišljenje o njima, ja sam neko koji inače to ne podržava i koji se inače u svom učešću borio protiv tih stvari i da su bile situacije i neko koji se, i kad se družio sa Maja Marinković, kritikovao je zbog toga što radi, što voli da bude drugi, što voli da se miša, isto tako i Sofija, samo što mi je Sofija nadmašila sve te ono. Niko nije uradio ovo što je uradila ona. A misliš da nekako, da je Maja Marinković, to se dosta komentariša u poslednje vreme, da je prošle godine Maja Marinković prošla kao bosa po trnju kada je to napravila, kada se to dešavalo oko nje, a da sada Sofiju kao da unutra štede jer se plaše tog velikog Terza? Pa ovako ti kažem, ne znam koga se oni plašu, čega se plašu. Meni on deluje kao jarac pred štrojenje. Što bi se reklo, ali u suštini što da kažem, naravno da je Maja prošla kao bosa po trnju i uvek će na Maji da se iživljavaju koliko god ona pravila grešku, koliko god ona nije ispravna, da se ne lažemo, Maja nije ispravna, ali Maja je neko koji je od samog početka iskren i koji sve što joj radi, sve što joj kažu podnese. I samim tim, zbog toga ja nemam poštovanja, ali mogu da kažem skidam kapu Maji, zato što sve što ove cure rade 10 puta gore, njoj se obija u glavu, na njoj se istresu, a eto, u Sofiju miluju, evo prvo gledam ovog Munjes, toliko mi je ljigav, ali eto, na primer, Munjes pita Sofiju što ono kaže za tebe na nominacijama, a onamo glumi da ima neki stav. Pa ako imaš neki stav, onda ćeš da kažeš šta misliš, a ne da se dodvoravaš. Tako da ti ljudi, ne znam koga se plaše, Terza se plaše. Meni lika koji je bio onako 7 days reality učesnik koji je
jednostavno uradio što je uradio i pokaljao prvo ugled svog deteta, svoje verenice, da bi bio bitan u realitiju. Mislim, znaš, to mi je toliko jadno i bedno da je to ono, strašno. A reci mi, kako ti se čini, evo, Anđela i Gastoz? Aha, pa što se tiče Gastoza, Gastoz mi deluje kao lik koji voli da se zeza, koji voli da se šali. Sviđa mi se ta njegova pozitivna energija i za razliku od ostalih učesnika, on ima pozitivnu energiju, dosta njih mi je negativno, dosta njih mi je usiljeno što se tiče realitija, jer ne znam na koji način da se onako predstave, na koji način da prikažu sebe u pravom svetlu, a onda se oni gube kad se on pojavi, jer je neko koji je iskren, neko koji je definitivno isti napolju. Što se tiče odnosa sa Anđelom, ja kažem, ja Anđelu sam osuđivao zbog stvari zbog kojih osuđujem i Sofiju. I Anđela mi je neko koji, ja kažem, naravno, svaki čovjek greši i uvek čije Anđelo je jednostavno obeležilo to što se desilo sa Zvezdanom Slamićem. Mada iskreno smatram da je ona tu i na kraju jedina izvisila, jer definitivno je Zvezda neko koga je to. Koga su se ljudi plašili i kome ljudi niko nije smao da mu kaže ništa, kao što sad i Terzi ćute. Pa se pojavi, na primjer, Uroš koji će da kaže tada za sve. Jednostavno, Anđela kao Anđela, ja smatram da ona je i kvarna i gorda i da jednostavno nije dobra osoba, ali da mi je zanimljivija u odnosu sa Gastozom i da mi tu pokaze neke svoje pozitivne varijacije koje ima, a smatram da ih svako ima. Iako ja ne podržavam da ljudi ne misle da sam ja promenio mišljenje o njoj, posle svega onoga što je uradila, ja ne mogu da promenim mišljenje o njoj, ali da mi je sa Gastozom pozitivna i da će Gastoz možda na neki način, pa ne da kažem da je opere, ali na neki način da promeni malo sliku o njoj, verujem da hoće, i neka se druže, jer mi to delo je prirodnije u odnosu na sve one parove unutra trenutno koji su... Neco, znaš kako, obožavamo kada komentarišeš, jer poštujem naravno tvoje stavove i nekako si uvek zanimljiv i interesantan, jer realno pričaš i iznosiš istinu. Reci mi, molim te, ne možemo da ne pomenemo i Reality Farma koji je u toku i tvog brata Pecu, on se tamo nalazi. Kako ti se čini za sve ovo vreme i kako se on predstavio kratko, da nam kažeš? Evo ovako, reći ću vam iskreno. Peca kao Peca delimično je vredan je, vidim da se trudi koliko može, on je i kući pomagao roditeljima što se tiče tih kućnih posla dok sam ja na fakultetu, a i naravno što se tiče i cepanja drva, naravno i tata pored tevanja se bavi i šumarskom, pa je išao sa tatom i pomagao. Ali me jednostavno nervira opet to kada se stvori ta hijerarhija unutra, pa se stvaraju ti čopori i sad Peca neko ko je srčan, ko je iskren, za razliku za mene mogu da kažu sve i da sam polirant, sve to je da se neko dozvolio sa svojim varijacijama u ponašanju. Međutim, Peca koji nema tu klauzulu sve po svaku cenu za reality, za njega ne može da se kaže da je polirant. Ali njega jednostavno ljudi napadaju i jednostavno vidim da ga unutra stvarno napadaju i meni dođe, ja kažem, meni dođe da uletim unutra, da ga jednom onako lepo išamaram i da mu kažem, Peco, šta ti je, bre, posle tebi ovi ljudi, da ti njima ćutiš i da se, znaš, da na neki način, on se trudi, ali vidim da ne može, jer se to až daje. I zato što on previše dobar, evo sad je imao sukob sa ljudima zbog Vegete, znači, to je glupost, kad ti kažeš kao Vegete, svađaju se ljudi oko Vegete, pa ko će tebi da zabrani da ti... Neco, izvini, samo nam kratko prokomentariši, molim te, Kristijana Golubovića, ti si imao sukobe sa njim u realitiju kada ste bili zajedno. Kako ti se sad čini tamo i kako se on ophodi prema Peci, po tvojom mišljenju? Eto, kratko. Pa ovako, govara Peci u svakom ćošku, nije realan što se tiče toga da li Peca radi. Kristijan je okupio te ljude oko njega i on sad te ljude pokušava da izdigne, on pokušava te ljude da predstavi kao idealne, kao radne, a svi oni ljudi koji se ne dodvoravaju njemu, oni su nekako po njegovom mišljenju sa strane, lenji, nikakvi, ali možemo da kažemo da je, na primjer, moj brat Len koji je ceo dan, kada je padala kiša, pre nekoliko dana cepao drva i sekao drva. Prosto nemoguće, ne može da kaže da Peca lenji da ne radi ništa. Onda se tu pojavi Boža Jones koji je ultra mega vredan i kome Kristijan da zadatak da on
vodi nešto na farmi. Pa ko si, Bože, da vodi neko ko stavlja puder na licu, da vodi nešto na farmi i da tamo maltretira sve ljude. A onda, pošto Peću smatraju sa slabijom karetom, mene mnogo ljudi tamo spominje i vređa, bez osnova, jer oni mene ne znaju, a i ne mogu. Iskreno smatram da je Kristijan neko ko na indirektan način sprovodi taj režim dominantnijeg i da mu se ljudi već prilagođavaju, da neki ljudi su već pali po njegovu utica i brane ga, donesu mu hranu, štitaju mu se. Vidim ja da je to već krenulo, ali ja kažem, Peća nek ostane svoj, nek radi onako kako on misli, ne želim da samo puca tamo psihički zbog toga, jer smatram da je on individua za sebe i da on može da se pokaže najbolje moguće svetu, smatram da je najbolji san. Što se tiče ostalih ljudi, samo ću to još da kažem, ne sviđa mi se što se dodvoravaju Kristijanu i ne sviđa mi se to što Kristijan, eto opet kažem, izdvaja ljude, a drugi onako sabotira. I uglavnom su svi loši, ovo ono, samo je Kristijan najbolji. A ja iskreno nisam vidio da je Kristijan generalno odradio neke kardinalne stvari po imanju, sem što zapoveda i priča o svojim krimi i Jimmy pričama. Ali to je mislim, reality, to je više dosta. To je reality, šta da radi? Hvala ti puno što se javio. Hvala ti što se javio. Pozdravljamo te pa da te ugostimo uskoro. Ovaj, kod Oćemo. Nas ovde. Hvala ti Petru puno. Interesantno mi je kad rekao za Božu Jonesa. Pa kad Boža Jones stiže da radi čovječe, kad samo muva tamo devojke po farmi, ovaj, čas se jedno i udvara, čas drugo i ostalo. Jo, ali je Boža interesantan. Zene, pazi sad. Ja ti prepuštam ovu rubriku jer dobro. Si ti osmislio. Dobro, aha. Za ili... Jesi ti čorbu zakuvao ovde? Jao, ovo će sada bude interesantno, Ljupka. Ne, imamo, ja. Slušaj ovako, da. Imamo ili pitanje za tebe. Dakle, biraš ličnosti, ne mora da bude samo... Nisu samo u pitanju dobri frajeri, pa ti kao biraš, nego imaš tu i neke koleginice i svašta nešto interesantno. Nešto malo vozamo te kroz priču, to, jeste. Ono što izaberem, to da prokomentarišem. Jasno. Ajde, idemo na prvi, da vidimo prvi par. Prvi par. Da vidimo ko je prvi par. Andrija Milošević i Lazar Ristovski. Šta kažeš ti? Dobro, ja sam da si ti, da se trgovci vole. Ja ću za Lazara, da eto, čisto iz poštovanja za tu neku staru dalju. Da. Samo iz poštovanja. Šta misliš o toj njegovoj vezi sa 39 godina mlađu partnerku? Baš sam došla šta ću ti znamen. Si se ti to predomislila sad, jel? Ne, ali ako se čovjek osjeća mladim, zašto ne? Podeljene su mišljenje. Jedni su ga osudili, drugi kažu kao svaka ti čast. Mislim, ako je to ljubav i sa njene, s njegove strane... A pazi mene, što... a ja kao ajde iz poštovanja zbog njegovih godina pa da izaberem... A on 39 godina mlađe. Kao stari kolegu, kao mlađeg ovog da ostavimo po strani jer već dovoljno ljudi ga simpatiše. Ti mi sad daješ neku informaciju koja je od krucijalnog značaja za mene. Ali ako je njemu lepo i ako sve to teče, nisu u braku? Nisu u braku još, ali nikad se ne zna. E, ali moram ti kažem, nedavno se pojavio na modnoj reviji Verica Rekočević. Tako se skockao i odmah su krenuli komentari u ovaj od kad je sa mlađom devojkom pravi šmeker, prolepšao se i ostalo. Ja to ne mogu, možda... To je dakle 40 godina razlika. Dobro, ne može deda da je bude. Pa dobro, ne može deda, ali... Pa dajte. U stvari može i deda da je bude. Ali dobro, šta sad osuđujemo ljude, mislim. Ajmo na sljedeći par, idemo na sljedeći par da vidimo koga sad imamo. O, ovo je to. Juj, ovo je šarmantni, ovo je naš. Bogdan Bogdanović ili Aleksa Avramović? Aleksa je tako šarmantan, tako ima neko ludilo svoje. Pa biram njega. Aleksu. Aleksu, da, zato što je bio u žiži sada kada su bile olimpijske igre. Toliko mi je bio simpatičan kad je prišao predsjedniku i kako ga je zagrlio, kako se pozdravi sa njim. I sav je onako nekako, on kao da treperio te neke energije koju sebi ima. Čak sam bila toliko inspirisana da sam ušla na Instagram da pogledam šta on to kači, da vidim da li se to negde na tim fotografijama vidi ta njegova, ta ludočka neka energija. Da, nevjerojatno koliko ga ljudi vole, tako da čim budeš pevala u Čačku, molimo Aleksu da se pojavi na tvom nastupu, da te se revanšira. Pa ja bih trebalo sad uskoro da budem baš u Čačku. Da. Eto prilike, ako je Aleksa, ako bude u Srbiji, naravno da ti se... Ali Aleksu biram, da. Aleksa sigurno. Idemo na sljedeći par. Kako da ne? Ajmo na sljedeći par da vidimo ko je... Ovo je bomba. Slobora Danović ili Janjuš? Slobora Danović. Biram zato što mi je kolega i zato što je i dobar dečko i... Jako je kulturan i fin i znamo se, bliski ja sam naravno sa njim, nego se ja. Janjuš znam iz realitija. A Janjuš nekulturan nije fin i nije dobar. Ja komentarišem Slobine kvalitete, a nisam komentarisala da odmah su to nekvalitete Janjuševi, molim te.
Pa, ja sam i diplomata, pored toga što sam komentator, veliki sam i diplomata, tako da da, biram slovo. Ali znaš što bih te samo pitao, ti si imala, čini mi se, jednu neprijednu situaciju sa Janjušem, ako se ne varam, u realityu, ne znam tačno koja je to bila sezona, on ti je nešto dobacivao kad si nastupala u Zadruzi. E, ali ja to nisam znala. Mm-hmm. Ja kada pevam, ja ne mogu da čujem, ali neko mi je kasnije rekao, ali ne znam, ja ne mogu sad da setim šta je rekao. Da. Evo da me ubiješ ako ja znam nešto, prokomentarisao i onda mi je neko pustio bio poruku da sam ja nakon emisije vraćala da ja čujem šta je to on rekao. Ja ne mogu da se setim šta. Da. A reci mi, sa Slobom si sada u dobrim odnosima i sa njim si imala, bile su neke priče da si ga proganjala nešto? Ma ne, Sloba tad nije bio popularan. Aha. On je tada se takmičio bio u ovim Pinkovim zvezdama. I nešto je bila varijanta neko lajkovanje gde meni je na profilu radio dečko gde smo radili promociju mog profila i automatski je nekako išlo i kao da sam lajkovala kao fotografije. Tako nešto je bilo gde on to nešto prokomentarisao loše, ja sam mu naravno odbrusila onako kako ja to umem, ali ne, on je divan yes. I ženicama je jako divna. Jeste, super. Isto, da. Vidi ovo, sveže razvedeni, Milan Kalinić i Duško Tošić. Jako mi je žao za Milana, eto što sam uspela da propratim kroz medije da se razveo svoje supruge, jer to je meni bila baš onako jedna prava i velika ljubav. Ali ako su došli do toga da to više ne ide, pa Bože moj, pa bolje taj neki dobar razvod. Nego loš brak. Nego da oni žive nesrećno pod istim krovom. Da. Tako. Jako mi je žao zbog Milančeta, eto, to negde nisam negde očekivala, su mi baš bili jedan skladan, mm-hmm. mnogo lep par. A biraš? Duško je isto divan dečko. Ako izuzmemo ono što je bilo pre mjesec, dva, čini mi se. Duške isto poznajem kao finog i kulturnog momka, ali biram Milančeta. Biraš Milančeta ipak, da. Daj smo prednost. Dobro, idemo dalje. Ko je sljedeći? E, opet kolege. Saša Matić ili Aco Pević? Biram Matića. Matića. Jer više nekako voliš njegove pesme, jel? Šta je odlučilo zapravo da odabereš Sašu Matića? Što si se nasmijala sada? Nešto postoji očigledno. Pa zato što neke određene stvari ne želim da komentarišem ono neko svoje mišljenje, stvarno sada kad bi rekla, onda bi svi mediji... Pa nek gori! Tako da biram Matića. Pejović isto ima dobrih pesama. Ja sam kao klinka bila zaljubljena u Pejovića. Kad je izbacio onu pesmu Gde si Jelena. Aha, dobro. Bila sam zaljubljena kao klinka u ovog Pejovića, ali biram Matića. Matića ima, dobro. I da vidimo da nam je ostao još neko. Jeste, kako nije. Aha, ajmo dalje. Aleksandar Prijević ili Teja Teirović? Joj, pa kako da se odlučimo između dve najpopularnije mlade zvezde naše strade, regiona, kako se odlučiti uopšte? Da. Kako izabrati, pazi, ako ne gledam i koši. Po izgledu, ako gledam i po pesmama, po kvalitetu, obe pune arene, prave velike, kako da izabrati? A mislim da je to ukus već. Jer, na primjer, ja kada bi mi neko stavio, ja bih odobrao Teo, ona je više negde meni po meni. Vidi, ja sad ne mogu ovo slušati, ako izaberem Teu, apsolutno stavljam Prijević u drugi plan. Ona je najjači vokal na našoj estradi koji postoji trenutno, ne postoji jači vokal od nje. Da. Što je, meni se više sviđa. Ali... Ajde, sad kako sam izabrati? Čije pesme češće pevaš na nastupima? Ajde, kažemo tako. Podjednako. Obe su, mislim, napravile su fantastične stvari i Kapa do poda za obe, svaka čast. Tejna energija mi je onako prava, moćna. Prijovićka je tu sa tim svojim glasom, to je od Boga dar jednostavno. Kod Prijovićke si bila na koncertu, je li tako? Ma nisam. Ni kod Teja, ni kod... Ne, nisam. Nigde, nisi stigla, dobro. Kod Prijovićke nisam bila u mogućnosti jer sam radila kod Teja. Znači ovdje ne biraš nikoga, jel? Da, ajde, progledat ćemo joj kroz prste. Progledat ćemo. Obe mi prolaze, znači obe. Ali ovdje moraš. Tanja Savić ili Slavica Ćuktaraš? Uff, Slavica, kakva je to duša jedna. A i Tanja isto. E, u ovom slučaju znam, evo ga odgovor. Biram Tanju Savić isključivo da je pružim podršku zbog arene koja predstoji u novembru, čini mi se, mesecu, mm-hmm. i zato što je izbacila album i samo zato joj dajem prednost da sve to prođe baš onako kako je ona to poželela, zamislila i kako očekuje. Jer možeš da veruješ da već obeležava 20 godina karijera? Da, mogu, jer kad pogledam koliko ja imam godina, apsolutno mogu da pogledam. A pazi sad kraj. Evo će biti zanimljivo. Pazi sad. Au! Donald Trump ili Kamala Harris? Bliže nam se američki izbori.
Za koga bi ti da si u Americi glasala? Ja bih glasala za Trumpa, definitivno. Definitivno? Da, definitivno bih glasala za Trumpa. On je meni tako specifičan čovek. Mm-hmm. I mislim da bi on Ameriku stvarno vodio na tu neku pravu stranu. I super mi je što je oženjen našom Slovenkom. Ja, to je onako fantastično, ja to podržavam. Svako voli svoje, tako da bih ja za Trumpa. Svakako nisam pristalica za... Kamalu Harris. Ne znam, eto, čak ne znam ime. Mm-hmm. Ali Trump mi je broj jedan. I još su pucali na čoveka, mislim. E sad, pošto se Ljubka... I poneo, znači, aha, pošto Ljubka, ti se ne sećaš. Što je bilo sa Janjošem. Uh-huh. Ja sam, dok ste vi odgovarali ovdje, ja sam našao što je bilo i ja ću sada da pročitam. Slobodno. I gledalci će imati priliku da vide u Splitu. Može, naravno. Ajde, da vidiš malo. Evo ovako, Janjoš je rekao, ovdje su sve K i švalerke, J im ja majku, J se sa likom koji je oženjen, posle im đavo kriv. Rekao je bivši košarkaš koji je i sam prevario svoju suprugu sa starletom u prošloj zadruzi, a Ljubka je na to odgovorila, pa si ti si odgovorila. Janjoš je jedno džukjala. Kad se desilo sve sa Simićem, na Instagramu mi je napisao, legendice moje, šta se to desilo, to sad me javno pljuje, neka gleda svoje dvorište. Očigledno je besan na mene jer je Maja Marinković videla šta sam uradila, pa se osilila i rasvinkala ga. Pa ne bre, Janjoš je budaletina, bre, teška, ali zaista mi je pustio poruku na legendice moje, kao, to je neki vid podrške. I mogu vam reći da sam imala priliku da ga čak dva puta sretnem. Jednom je bilo u Skadarliji, gdje je bio sto do mog stola i gdje mu je ponašanje bilo baš onako asocijalno potpuno. Bio je baš onako povučen i kao da je možda i on i razmišljao o tome što je rekao, pa je možda, ne znam da li očekivao, možda ću ja reagovati. Gdje mi naravno ne pada na pamet da ja ispravljam sa budalama, pogotovo se ja nešto rastvrljam. Ali ovo što sam rekla i dalje stojim pri tome i srela sam ga još jednom, čini mi se da je to bilo prošlog leta u Ulcinju preko dana na nekoj dnevnoj žurci. Gdje se nismo jedno drugom naravno javili. Evo nam ga mail, znači emisija redakcije etretv.rs. Ljubka, mi smo stigli do samog kraja. Hvala ti što si bila naša gošća. Držite me kao zarobljenika taoca. I čekamo da ponovo dođeš kad bude nova pesma. I hoću, da, hoću. Novi hit. A mi se gledamo sutra, 15 časova, Moja malenkost, Sanja Arsić, Auf Wiedersehen, od nas za danas. Dobro. Mi nismo obični voditelji. Mi smo novinari. I to oni opasni. Zato i znamo najveće tajne poznatih. Jer mi smo redakcija. Svakog radnog dana od 15 časova.